Dobar dan, dragi moji ljudi. Dobar dan. Vi gledate najnoviju epizodu iz serijala. Najbolji boreci. Najbolji boreci u Leskovac. Najbolji burek u Leskovac. Teraš me da se derem pred našom predivnom publikom, Ivane. Burek. Nemam pojma tačno koja je epizoda, nije ni bitno, vidim da uživate u serijalu i zbog toga mi je mnogo drago. Danas na udaru, kao što možete vidite, u naslovu jeste pekara Modena. Znate li koliko sam i komentara i poruke dobila za ovu pekaru? Ladi se burek. Očekujem da se nešto nadoveže. Ja uopšte ne slušam šta pričaš. I evo danas konačno, i na ko smo mislili da idemo, zato što znam da tu pekaru, ona radi od uvek, ali ipak i vaši komentari su doveli do toga da odemo i da probamo, tako da i dalje komentarišite di da jedemo burek u Leskovac. Nisam siguran da će Ivan da ga jede, tako me dovodi do ludila, znači koji si od koje on samo razmišlja od hranu. Ti do... Pa čekaj, ćemo da jedemo, gladni smo, došli smo da ocenjujemo burek. Da jedemo, šta će, pričamo to do prek sutra. Jel' tako? Tako. Dobro, nemaš 200 kila i mrtva sam ozbiljna. To je to. Šlang. Naravno da je neko od nas zaboravio da uzme sam salfete da se posluži. Sad je to bio Ivan. Vadi burek, ajde. Pa otvaraj ti jogurt, ajde, ne mi priču. Ništa neću ja da što radim. Što ja okrećem ja ođu. Ja sam dama i prelepa sam. Gledaj koliko mi lep kaput, ljudi moji. Ja generalno nikad nisam nosila kaputići, ali kad sam videla ovaj prošlu godinu. Reći mi ljudi od kaput, to ih i zanima. Prenego što se zatvori prodavnicu. Da, to je radnja što ih zatvoriše što su švercovali robu, ali nisu smeli. Ivan nikako se dobavi da u burek uspeli da se umaže. I tako je. Kaputić mi je mnogo lep, pišite u komentari koliko je lep. Prelepo, prelepo. Burek masan i krcka. Na prvi pogled vidim da je ovaj burek po Ivanov ukus. A što po Ivanov? To što je DBO. Ja ne volim ovi debeli bureci. Jeste. Čak je pored cenu pisalo da je 250 grama tvrdim. Pa nemam pojma, ti si bolji da oceniš. No, ja znam, sad ćemo vidimo kad krenemo da jedemo. Cena je 160 dinara. 160. Da, tako da cena je manje više ista. U sve pekare. Jogurt je 40. To da, je to. I to je okej. Okay, to je ta neka cena. Ali je baš masan na prvi pogled. Vidim da ima sir, dosta. I ne, otvaraj da se slikamo. Moram da izvršim elaboraciju rada o bureku. Posle ćemo da izvršimo elaboraciju. Malo je masan za moj ukus, ali moram da probam. Ovo masan jedva da ima masno. Gle, moj sve masan. A to papir. Je moj bio preko tvoji. A što to nije moj, a ovo je tvoj? Zato što ovo moj. A što je to je tvoj, ovo je moj? Ako su isti. Jel hoćeš? Neću, nisam ja ti, nego si cepi dlaka. Ne bi ti ni dao. Pa ne bi ti ni uzela. Pa, da počnemo. Da počnemo. Znaš šta je slan sir? Ubiva. Moj slabije je krcka. Moj krcka, ali to je više što smo ga vozili po kola, jer nismo mogli da se parkiramo tamo blizu. Pa, da mi kajem pravo, koliko ste ga falili, očekivalo sam ću padnem na dupe. Tačno mi dela da je burek po tvoju ukus ovaj, priznaj. Čekaj, ne bro. Neka mušička. Odličan je burek. Krcka, mislim ova moja stvarno krcka, Jovanina manje više. Jedino što nije po moj ukus, što su malo tanje korice. A ostalo je sve provalidno. Meni nije nešto, iskreno. Teko ste ga ponovili da je najbolji Leskovac, ja sam očekivano da ne znam koje. Što veći prčić ne staviš. Če ocenjujemo li, jel? Ajde ti prvo. Uh,
da zaližem prst, Ivan to obožava. Da li ste videli njegovu facu? Da li ste videli vi njegovu facu? Samo mi dalje nervirajte mene, pa će vidiš kaj ću radim sve. Onako, sir delimično po moj ukus, onakav je ko što ja volim, ali je malo previše slan i jak, ali recimo da je po moj ukus sir. Unutrašnje kore su malo deblje, inako nekako su unutrašnje kod mene debele, gledaj koliko su imane. Nisu. Dobro. To su samo više korice, ali nisu debele. Nego, dobro, evo, unutrašnji deo boreka kako god nije po moj ukus, ne znam iz kog razloga. Nekako mnogo mi je lebašt. Ne znam drugo kako vi objasnim, osim da je lebašt iznutra. Tako da generalno ovaj burek, spoljni deo mi se sviđa, ne krcka nešto mnogo, ali ima veze što kaže Ivan što smo ga nosali tamo ovamo. A u svakom slučaju sam očekivala da bude baš, baš bolji, s obzirom na vaše komentare, ja nikad nisam jela tamo burek, jesi jeo ti? Jeo si? To je to ili ne pamtiš? Ne pamtim, ovo je davno bilo. Tako da ne znam, nisam nešto baš uopšte, 8,5 od mene, to je to. Možda to što sam imala veće očekivanja, nešto, ne znam, čudan mi je. Nije mi to to, iskreno vam kažem. Daleko od toga da je najbolji leskovac. Meni je spoljna ova korica ekstra. Krcka, slan, unutrašnje ove korice su malo tanje za moj ukus, ja ne znam da ste bi debele. Prijetno, Grdovica. Hvala, hvala. Imate li vi? Hvala, izvolite. Imamo. Imamo. Da vidim, ja sam šef stanica. Ali ne snimam, izvinjavam se, pogutam samo. Ovo je stanično područje. Nismo dali nam treba stanica, ovo je parking. Parking, ali čiji? Je ugradski nego željički? Pa mi plaćamo grad Leskovac. Kako se onda plaća na grad Leskovac? Nismo znali. Ide to super. A mi ste zbog kola. Ovo ide, dobro. Napis. Odlično. Samo da vas pitam još, ok, a što mi plaćamo gradu... Ako je stanični. Ako je stanični. Za Kupri su. Ne imam ništa protiv, samo me zanima, pošto nismo stvarno znali. Aha, znači, pa oni vama plaćaju, mi njima. Dobro. Znači, nije vaš. Naš je. A, pa pod zakup. To je tema negde stano, to je to. A, pod zakup. Tehničke smetnje su. Može sve oladi, znači... sve, ja sam počeo da pričam za ocenu. Spoljna korica ekstra, unutra su malo tanje. I ono što mi se ne sviđa, to što su malo tanje, korica nije po moj ukus. I nekako mi je malo vazdušast unutra. Nije mi onako kompaktan, da kažem. Ali za ukus je stvarno prva liga. Ocena od mene 9,5. Visoko bato. Ja zaboravim da moj jogurt ima ne. Imam li brkovi? Ljudi moji dragi, ovaj serijal nije sponzorisan i da jeste, opet ne bi malo uticaj na naše mišljenje. Udavila mu se muva u jogurt. Ali još je živa. Više nije. Pa. Ubico! Ubico! Nasilniče. Muva. Jedino što mi uvijek mrak da ubijem je... Jeste. Mušica i komarac. Daj gi ne vidi, što jes jes. Ouu, smrak. Dok sam stala. I da jeste sponzorisa serijal, to ne bi imalo nikakav uticaj. Naše mišljenje je uvijek objektivno. U nekim slučajima radi se i o ukusu. Nije moj ukus i onov ukus, vaš ukus isti, tako da ovo je ocenjivanje po naš ukus, mada su neke stvari, da kažem, i objektivne za to što ako nema sir, nema sir. Ako je burek nedopečen, nema tu i stvar ukusa. Ovaj burek definitivno nije po moj ukus, daleko od toga da ne valja, ali daleko od toga da je najbolji leskovac, znači to mogu da kažem objektivno. Subjektivno nije... Nešto, kažem, za mene ekstra, ali objektivno nije ni najbolji leskovac. A pije jogurt sad. I dalje smo u potragi za najboljim burekom u Leskovac. Pišite komentar gde da idemo. Žvaćem. Like, share, subscribe ili ti zapratite. I zapamtite. Burek je burek i još mi se niko nije nešto mnogo upecao da me smara da je burek samo smeso, svaka vam čas. Znači, alavi vera, perava ste gospoda. Izgleda smo ih naučili da je burek sa sve. Burek je burek, brate. Zna se. E, ne razumijem... Osim sa ananas.
daleko bilo, pupu. Sad ću daš na neku budalu ideju i će me pravi burek sa ananas. To neka napravi što. Ako se pravi... Nije budala ono što napravi nego ko kupuje. Ma daj burek sa ananas, mislim. Jedino ne razumijem onaj prazan burek, to mi nikad nije bilo jasno. Vidjela sam po Beogradu, imao nijedan prazan... Ja bi jeo prazan burek. Ti bi jeo prazan burek? Znači ti bi ga jeo? Jeo. Biš se pitala koji bi jeo taj prazan burek i koji ga jede? Ti? Pa koje samo korkiće daš? Nikad nisam jeo, ali ne bi mi smetalo da je prazan. Meni bi smetalo, ja volim kad preliva i kad je prepuno, brate, ja volim filovi, volim punjenja. Če jedeš li taj burek ili će mandaš? Doviđenja do sljedeće epizode, burek je burek, goodbye.